Gde ste bre igračini, dobrodošli u novi video. Zanemarite mog mačka ovdje koji spava na krevetu. Težak mu je dan, mora čak i da jede Viskas 3 puta dnevno, kao i da pije vodu i da se izležava. Znači, to je težak dan mačka, tako da mora malo da odmori. Dobrodošli u novi video u kome radimo najsmešnije TikTok komentare. Serijal u kome gledamo smešne TikTokove i još bolje gledamo komentare ispod njih. Kao što znate, kafa, sok i uživajte. Ne seri! Joj, preslatko! Iskreno, preslatko! Ja sam više opuštan zbog copyrighta, zbog ove muzike, ali preslatko, iskren. Uopšte nije cringe ili kao kidara ili tako nešto. Brate, dete se zabavlja, ono, na nekom veselju. E, ali da šta je fora? Ako ga pitaš koliko godina ima, ne zna, između 8 i 38, bukvalno. Bata izgleda kao da je kroz život prošao sve i svašta, svega mi to pre vrtića. Uhrt bro, bukvalno no, vidi se da i sve snage to radi. Bro is not him, bro is him, da se razumemo iskreno, ovog lika podržavam jako. Spavaš li mirno, Tamara? Tamara iz drugog dva, ono, polomila mu srce jer je sela sa Nikolom u klupu, a ne sa njim. Isto. Mali, bukvalo isto, brate. On roditeljima ide na roditeljski. Volim, volim svaka čast za komentar. Njegov otac kad dođe sa roditeljskog se njemu izvinjava za loše ocene. U šta raste ovaj dečak? Brate, znači, realno, ja sam lik koji voli da nekad proziva decu koja su cringe i koja se blamiraju po internetu. Ali ovo je wholesome. Video je od odraslih kako se provode, kako slave vamo tamo i on je odlučio ono naš kao da imitira to i da ono nema nikakvu socijalnu anksioznost i da se ovako zabavlja. Iskreno, svaka mu čast. Činjenica da ja na slavlju ne bih smeo ovako da igram jer bi bio u fazonu svima gledaju ko debila, a on sa 8-9 godina sme, bukvalno svaka mu čast. Thank you all, hvala vam svima, Danke, Alan, hvala svim, gracias a tutti, gracias a tutti, svaki vam ste. Šta? Na svakom mogućem jeziku, fazon čestita, tj. Zahvaljuju se za 100k followera na TikToku. Fazon, Likuš ušla u statistiku, ono, top 5 zemalja iz kojih je gleda i sa tih zemalja je ono napravila, kako se kaže, hvala vam i to je to, zato je to rekla. Kad smo već ko 100.000 na TikToku, iskreno, već neko vrijeme se bližimo tih 100.000, skoro smo na 80. Zapratite me na TikToku Tesic Marko i možda i mi dođemo do 100k. Ovdje smo blizu 300, tamo 100, GG. Ok dude, what the flip. A iskreno nije ni cringe, ni ništa, samo dela se zahvali na svim jezicima. Šta mi napriča? Ma šta mi reče? Koliko si vežbala, bukvalno, znači ovaj snimak od 10 sekundi je snimala 7 minuta. Samo kaži hvala. Iskreno ovo sam ja kada vidim da mi je 0.1% publike iz Španije, Kanade ili neke druge zemlje, pa odlučim da idem internacionalno i da pričam na engleskom. Šta reče? Ne znam, brate, ja sam čuo hvala, spasibo što je na ruskom i to je to ono. Ona ima 100k, lelelelelelele. E pa ne trebamo to tako gledati, kao ona ne zaslužuje 100k ili tako nešto. Ona se cimala da dođe do 100.000 followera. Kakva god ona bila ili vi mislite da je ona, ona je došla do 100k. Što ti govori da ako ti misliš da si vredniji od nje, moši ti da dođeš do 100k. Šta te sprečava? Lidl be like. Jao, i skoro sam saznao informaciju da u Lidlu može sad da se kupi sushi, a u Lazarecu ima Lidl. Da li želite klip? Vlog? Idem prvi put probam sushi iz Lidla. My brain is not braining. Isto, brate, isto. Čekaj, Kenja, brate, zar ovi komentari nisu izumrli? Da li dalje postoje? Ne mogu da verujem. Bajram Barać, vladi tebi tvojima. Ne, nadam se da sam lepo pročito. Legenda, iskreno, legenda. Šta se dešava ovo? Ne znam, ja spitam. Šala na stranu, svak čast za dolazak do 100k subova, odnosno followera na TikToku ovoj devojci. Nijedan uspeh ne trebamo osporavati. Rating hate komentara od 1 do 10. Ovo moramo da vidimo. A ti komenti roši video se vrti u pozadini, slušaš me još duže. Užas. Izvinjavam se, ali ja stvarno nisam razumio što je rekla posljednjih 7-8 sekundi. Smiješno, jer ne razumijem, ali dobro.
na 10. mjesecu, nešto što možda i nisu hate komentari, ali su meni presmiješni jednostavno, na ovog sam reagirala i imate reakciju pinonu na mom profilu. Stvorile su se conspiracy theories. Ok, samo imamo, nemoguće da ovako pričaš zapravo, baš zvuči kao da namjerno karikiraš ili samo preteraš u pokušaju da nas prevariš, da je to način na koji priči inače. I stvarno volim Hrvate, naš jezik, raznolikost, ali ovo pa ubije me svaki put kad čujem, mislim da namjerno preteruje. A ok, znači, koliko sam razumeo, ovo traje još 2 minute, ja stvarno ne želim ovoliko da gledam. Nju hejtuju zbog njenog načina priče. Odnosno, koliko sam razumeo, ne zbog načina priče, već zato što preteruje sa akcentom i namjerno tako da se ne bi razumela. Što je zapravo bilo ono na početku gdje ništa nisam razumeo, gle ovo! Ti komentiraš video, se vrti u pozadini, slušaš me još duže. Užas. Kanova, nakon više od mjesec dono, hejt komentari ne prestaju. Ne znam. Ne znam šta da mislim i osjetljiva je tema, ali daću moja 3 odgovora. Broj 1, ako ima neku govornu manu od rođenja, to nije za sprdanje, trunke. Znači, apsolutno trunke. Ne podržavam nikakvo sprdanje na osnovu tih stvari. Broj 2, ako su šaljivi komentari uopšteno na račun njenog naglaska, ok, podržavam, smešno, brate. Ja, na primjer, mogu da imam smešan naglasak, ovaj može, znaš, nije ništa uvredljivo i može bude smešno. A broj 3, ako namjerno preteruje sa naglaskom da bi sprdala ove, GG za nju. GG jer se ljudi pale i šire njenu popularnost. Evo, završila je u ovom klipu, ono kao. Ajde, idemo komentare. Bata ili seka, vidi se da je seka, ajde sad. Užas. Evo ga, prvi komentar. Neću. Šta znači ko montiraš? A ne mogu, brate, sve kam i ne mogu. Čekom! Izvinjam se, sve kam, izvinjam se. Od 1 do 10. Ne. Hajde se snimi kako izgovaraš sloba ABCD, please. Iskreno, rekao sam vam u početku šta mislim i držim se toga. Komentari jesu smešni, realno, da se ne lažemo, i vi da ste ih čitali ovako i vi biste se nasmijali. Ako devojka ima govornu manu, izvinjavam se što se smijem, jednostavno nisam upoznat, jel tako, ne znam. Ako nije već samo tako priča, dobro, smešni komentari, ono, realno, i to je to, ajmo dalje. Imaš preveliku ruku za jednu devojku, a jao. Ej, jau! Ej, jau! Iskreno, svaka čast. Ćao, brate, dobro, okej. Nemoj, i ova odgovara, evo samo za tebe u inat, pošteno. Klepila bi nekoga tu na mjestu, bi ga sahranila. I odgovara ova samo ako zasluži. Braćo, ran, iskreno. Tatin sin, evo i komentari. Jaka V8 turbina, ne! Ja spremam ručak danas, dobar, ovo je dobar, iskreno poštujem. Lele, praću ja vešiju si sama ti kuću. Pošto je ovakve komentare, ovi likovi se sprdaju svaka čast. Ovi likovi nemaju kompleks ili tako nešto i ne boli ih to što ona ima veću ruku od njih, već se sprdaju svaka čast. Nemoj me iznapadaš, pa neće ako slušaš. Koliki ti je pita neko, okej, ovo već se jačizam, ali odgovara ona veći od tvog, volim. Bata ili seka, neko kaže, ona odgovara drvo, pošteno. Sad mene sram, i mene, brate, i mene. Šala na stranu, iskreno svaka čast. Neko možda ima preference da se nekome ovo sviđa ako je devojka ovakva ili ako da se nekome ne sviđa, ali ovdje mislim da, očekivao sam komentare gdje će ono muškarci da budu iskompleksirani, da je ono prozivaju ili tako nešto, zašto jednostavno bukvalno likušima jaču i veću ruku od pola njih, pola nas, jel te, i od mene, ali nije, holosam su komentari bili dobri, bukvalno idem ja sada pravim ručak, volim. Pa pošto zgledaj klip, nadam se da si uživao, ako želiš još ovog serijala na kanalu, subscribe na kanal kako bi postoji gračina, idemo ka 300.000 sabova, jako smo blizu, ljudi, molim vas kliknite subscribe kako bi došao do 300.000, hvala vam, a mi se vidimo u sljedećem klipu, ćao.